Vlada u Prištini odlučila je čak 138 hektara zemljišta na severu Kosova i Metohije da oduzme i prenameni za izgradnju objekata. Meštani su se pobunili zbog takve odluke i činjenice da čak ni pravne procedure nisu ispoštovane. Onda se Priština dosetila da zakaže javnu raspravu formalno, bez ikakvog značaja. Na koji način Beograd može da reaguje? Šta je tačno cilj političkog vrha u Prištini? O tome razgovaram s Igorom Popovićem, pomoćnikom direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji vodi sektor za pravnu zaštitu, podršku lokalnoj samoupravi i imovinsko-pravne poslove na Kosovu i Metohiji. Dobar dan. Hvala vam što ste danas odlučili da govorite na ovu temu i budete naš gost. Juče je završena javna rasprava u Leposaviću u vezi sa eksproprijacijom zemljišta i meštani traže povraćaj zemlje. To smo imali priliku da vidimo u medijima kako smo došli u situaciju da zapravo se ponovo imovina oduzima, pa se onda organizuje tek javna rasprava. To je ono što vas pitam za početak. Pa to je jedna specifičnost situacije u našoj južnoj pokrajini. Vidite, u celom svetu imovina je univerzalna, univerzalno zaštićena vrednost. Znači, sve međunarodne i evropske konvencije štite imovinu. Imovina je, bar u savremenom svetu, jedno pravo koje je... Jedno od osnovnih ljudskih prava. Koje je neotuđivo. I eventualno, ako treba da se otuđi, ako treba da dođe do neke promene svojinskog statusa, to se radi u najvećem javnom interesu. Znači, javni interes je ono što treba građanima. U ovom slučaju javni interes ne postoji. Znači, javni interes lokalne zajednice podrazumeva nešto što je u njihovom interesu, izgradnje infrastrukture, domova zdravlja, bolnica, eventualno nekih zgrada u cilju razvijanja privrede, u cilju obale, u cilju zaštite od poplava. Znači, nešto što treba građanima. Ovdje vidimo da ne postoji nikakav javni interes i na ovoj raspravi koju ste pomenuli, koja je održana juče u prostorijama lokalne samouprave Leposavić, gdje su predstavnici privatnih institucija samouprave došli da bi navodno obrazložili taj javni interes, ništa nismo čuli koji je to u stvari interes. Znači, a u međuvremenu oni su izašli sa svojom mašinerijom, obezbeđeni specijalcima, KPS-a, ROS-u, oni su došli tamo, već počinju da rade. Znači, ljudi su onemogućeni da uđu na svoje zemljište, u svoje šume, na svoje pašnjake. Znači, već se radi promjena znači tog... Namene. Promjena okoline, promjena namene. A i dalje se ne zna zašto to oni... Znači, formalno ne postoji nikakav razlog zašto to oni rade. Ja moram da vas pitam, čija je to imovina? Zapravo, čija se to imovina? Prije sve je to privatna, društvena... Pa, ima tu i privatne imovine, najveći deo je privatne imovine, znači meštana, Drena i Leška, iz zaseoka Zaselja, Kratine i Mekinića. Ima tu i takozvane, ajde da kažemo, javne svojine, znači to je u suštini, to je u pravnom sistemu svojina i Srbija šuma, šumskog gazdinstva Ibar. Oni su, vidite, čak 15. januara napravili su u prvobitne odluce koje su doneli, rekli su da pokušali su čak da eksproprišu i seosko groblje i seosku crkvu. Znači, koja se vodi kao opštinsko zemljište. Zapravo, na što se oni oslanjaju? Na osnovu kojih propisa i kojih zakona dolazi se do eksproprijacije, do kojih bi trebalo i da li su ispoštovani u ovom slučaju? Pa, u ovom slučaju ništa nije ispoštovano. A nije im to prvi put. Znači, oni su već prošle godine krenuli da eksproprišu zemljište u opštinama Leposavić i Zubin Potok. Znači, oni od februara prošle godine kreću sa tim akcijama, gde su još od 26. februara krenuli da grade njihove policijske baze na samim prelazima, znači Jarinje i Brnjak, znači prelaz Bistrica, lokacija Bistrica kod Jarinja, lokacija Banje kod prelaza Brnjak, Gornji Jasenovik, znači već su krenuli, međutim, tada nije bilo nikakve javne rasprave. Znači, tek kada je Kurt, čini mi se, kada je Kurt i došao u pratnji njihovog ministra unutrašnjih poslova pre institucije samouprave, oni su se hvalili da kreću da izidaju neke baze. A ljudi ništa nisu obavešteni o tome, znači nikakve objašnjenje nisu dobile. Lokalne samouprave također ništa nisu dobile. Tako da nisu mogle ni da reaguju. A imamo sa te druge strane opravdanje da zapravo baš te pozicije su neophodne da bi se gradile ove baze, da bi se kontrolisao šverc, odnosno da bi se toj nelegalnoj radnji stalo na put. To smo čuli iz Prištine kao vrstu odgovora na čitavu situaciju. Da, to su im neki povodi da je to borba protiv nekakvog kriminala. Međutim, u ovom slučaju, ovdje su prekršena. Znači, oni krše i sobstvene propise.
Znači, ovde krše i univerzalne propise, krše i sobstvene propise, krše procedure i sobstvenog tog zakona o eksproprijaciji, sobstvene... Znači, ništa nisu ispoštovali. Tek kada je Evropska unija, znači, u stvari, kada su ljudi u Leposaviću videli da je ta mašinerija okupirala njihovo zemljište, kada su krenuli ljudi da se okupljaju, da protestuju, tek onda je drugog dana, znači, 2. februara, Evropska unija, znači, delegacija Evropske unije, izrazila svoje nezadovoljstvo i protestovala zato što nisu. I onda su doneli drugu odluku gde su zakazali javnu raspravu i rekli su krećemo sa pripremnim radnjama. Iako je to nešto što je... A redosled bi zapravo trebao da bude potpuno drugačiji. Oni praktično, da nije svih ovih protesta, oni bi jednostavno završili i rekli bi to je to. Znači, ljudi ne bi bili obavešteni, moglo bi da se pregovara eventualno o nekom obeštećenju. Igore, šta znači zapravo eksproprijacija, da evo približimo, i šta sad može to da bude, da bi oni negde sebe opravdali objekat od javnog interesa? Vi ste nam to rekli, a uvodu, dom zdravlja, nešto što se odnosi prosto na stanovništvo. Nešto što treba tim ljudima, nešto što treba, znači treba im i putevi, naravno da im treba i putevi, treba lokalna infrastruktura, treba sve. Ali koliko mi vidimo, za njih se javni interes vodi na to, na izgradnju policijskih baza. I to neki, vidite ovde u ovom slučaju, to je čak 84 hektara. To je ogromna površina, to je čitavo jedno brdo. Znači, ogromna, znači, koliko vidimo, oni grade neke gigantske policijske baze, a to je upravo ono što ljudima ne treba. I što je advokat Nebojša Vlajić lepo rekao. Znači, da na ljudima od 10 do 15 metara njihovog zemljišta da se gradi neka baza gde će biti stotine hiljade policajaca, gde će oklopna vozila da turiraju celu noć, gde će biti reflektori, bodljikava, žica. To je sad već stvaranje jedne neprijatne atmosfere pritiska. To vam je kao da ste, ajde da kažem tako, kao u onom Rat svetova, Mars napada ili probudite se i nađete neke vazemaljce sa brodovima, znači njihove specijalce koji tu bukvalno menjaju okolinu, okruženje. Ja bih se opet vratila na ovaj pravni aspekt, ali i na čitavu proceduru. Pa mi sada recite, rekli smo da postoji zemljište koje jeste i opštinsko i državno, ali da postoji privatno. Kako možete da oduzmete nečije zemljište da pre toga o tome niste s nekim razgovarali, pregovarali i čuli njegovo da? Pazite, svi znamo da tu treba bude uključena lokalna samouprava. Da pre svega da treba postoje neki urbanistički prostorni planovi, pa neke mape puta, znači neki tok, znači put ide odavde do ovde. Pa uvid tih istih građana. Pa objavi se neki uvid javni preko medija, dolaze ljudi u neke konferencije, znači neki stručnjaci urbanisti učestvuju u tome. I to pre svega lokalna samouprava treba da indicira, to njima treba. Na protokolu rasprave oni jednostavno predstavnici Prištinskog ministarstva za životnu sredinu i infrastrukturu nisu znali da objasne šta se radi, kakav je to put koji zahteva 84 hektara da se ekspropriše. Znači, jednostavno nisu znali da im objasne u kom pravcu, odakle, dokle. A čime su opravdali to što zajednica nije informisana? Čime su to opravdali? Ma, jednostavno, oni jednostavno rade, znači, ništa, nikakve procedure ne poštuju. Ja ne možem sada ulazim u njihovu logiku. Znači, njihova logika je apsolutno protivpravna. Protivpravna i protivlogična. I oni su se sami, pre svega ljudi su protestovali na toj raspravi, oni su se sami praktično izvrgli sebe smešnije i ponavljali su, radi se put, a odakle, dokle je put, ko je inicirao taj put, kome taj put treba, to nisu znali da objasne. Nego su samo ponavljali javni interes, javni interes. A upravo javni interes predstavlja ta zajednica u Leposaviću. Čak je bilo malo i podsmeha od strane lokalne zajednice, odnosno meštana i juče, da su optički kablovi, je bila neka vrsta opravdanja. Počeli su da pričaju o optičkim kablovima. Znate šta, mi te ljude svakako nećemo, Kancelarija za Kosovo i Metohiju i uopšte Republika Srbija, te ljude neće da ostavi na cedilu. Znači, mi smo obezbedili pravne timove. Možemo da vratimo u pređašnje stanje ovo sve i da se ispoštuju sve malo čas pomenute procedure. I da se ljudima njihova imovina oslobodi. Dobro. Znači, oni neće ni obeštećeni. Oni žele ljudi da se ta imovina njima vrati i da niko ne gradi na njihovo imovini. Ako treba nešto da se radi, ne, to će raditi legitimna lokalna samouprava. Ako treba da se popravljaju putevi. A videli ste koliko je njima stalo do javnih puteva. Jer praktično oni ne daju dozvolu da se izgradi, da se opravi regionalni put koji ide od Jarinja do Mitrovice. Znači, da se taj put popravi, znači da Republika Srbije uloži popravku tog puta. Oni to ne dozvoljavaju. Znači, videli ste tokom prošle godine kad su praktično upadali na sever da su oni postojeće lokalne seoske puteve, da su oni tamo, da su njih prekidali, da su ih uništavali, da su uništavali ljudima, znači,
presecali su im telefonske kablove, vodovodne cevi. Znači, uništavali su im njihovu sobstvenu infrastrukturu i sad pričaju o nekoj javnoj infrastrukturi. Oni će morati da nadoknade tu štetu konkretno, evo iz ovog slučaja o kome sada pričate. Oni će morati da nadoknade. I hoću da ponovim, te ljude nećemo ostaviti sami. Znači, da se sami bore sa tim propisima njihovim i tumačenjem njihovim nakaradnih propisa. A šta ćemo sa ovim Jasenovikom? Tamo se već dogodila jedna baza. Pa već su i tamo su uručene tužbe. Znači, već su tamo uručene tužbe, znači da se sve porati u prečešnje stanje, da se ljudima nadoknade njihove imovine. A kako to nije ispraćeno na vreme? Mislim, kako se nije videlo da se dešava, da se gradi neki objekat? Pa da vam kažem, vi sigurno se sećate da je tokom prošle godine da je bilo velikih, praktično velikih poremeća bezbednosti vezano za tablice. Znači da su oni praktično izvršili blokadu puteva, da su njihovi specijalci, njihovi rosovi, kako se već sada zovu, znači da su jednostavno vršili blokadu puteva, da su maltretirali, ima se slučaj da su pucali na putničko vozilo. Znači Miljan Delević, on je čovek, znači upucali se, jednostavno pucaju na putnička vozila, maltretiraju ljude, dolazi ta njihova monoetnička policija, albanska policija, ljudi, nekakvi specijalci koji ne znaju ni reč srpskog, oni pretresu, zaustavljaju vozila. Ljudi jednostavno nije im omogućeno da uđu u taj neki svoj zabran na svoje zemljište pa da vide kako je stvarno stanje. A znate kakav se utisak stiče, evo sada kao gledalac i žitelj i Beograda i Srbije, da neverovatnom dinamikom Kurti zapravo sprovodi to što je negde osmislio. I eto, znači dok su se tu, ne znam, zaustavljala vozila, cela ta panika je bila oko tablica, ovde je već izgrađena baza. To nije mala stvar. Praktično oni žele da metodom svršenog stanja, svršenog čina da promene situaciju na severu. Onda oni dolaze sa svojom monoetničkom albanskom policijom, iako bi tu trebala bude regionalna, po Briselskom sporazumu, regionalna policija, znači sastavljena u skladu sa etničkom strukturom tih opština. Znači 90-97% da to budu srpski policajci i regionalni komandir policije Srbin. Međutim, oni vidite kako da te ljude proganjaju, da hapse oni te policajce, da jednostavno dolaze sa albanskom, čisto albanskom policijom. Znači, ljudi koji su jednostavno zaveli okupaciju, praktično pokušavaju da izvrše okupaciju tamo. Pa, takav se utisak stiče. Šta kaže Evropa? Rekli ste u jednoj rečenici, ali bih voljela sada da vidimo šta. Mislim, okej da izjavite nezadovoljstvo, da skrenete pažnju, ali šta je direktna akcija u ovakvoj situaciji? Kancelarija za Kosovo i Metohiju od samog početka, znači, obraćala se misijama koje deluju, međunarodne misije koje deluju na Kosovo i Metohiji, prvenstveno EOLEX-u, prvenstveno UNMIK-u, znači koji su vojnoj misiji KFOR-a, misiji OEPS-a i delegacije Evropske unije koja deluje u Prištini. Znači, od samog početka njima se obraćalo. Također, postojeći, znači, lokalni Srbi su tražili sastanke sa njima. Mi smo upućivali pisma, znači, predstavke. Jedina reakcija, znači, koju smo videli, znači, je nezadovoljstvo zašto je ovde došlo bez javne rasprave i oni su sad zakazali bili ovu javnu raspravu. Iako su 15. januara doneli tu odluku, pa kad su ljudi čuli za tu odluku kad su protestovali, oni su brže bolje doneli drugu odluku i zakazali tu javnu raspravu. I to je neka reakcija koju smo imali da vidimo od Evropske unije, ali to mi s tim nećemo biti zadovoljni. Mi ćemo i dalje tražiti, znači, da sve međunarodne misije, znači, da ljudi koji su dole na terenu, znači, pre svega EOLEX, za koga tražimo da država javni red i mir na severu Kosova i Metohije, da spreči ovako protivpravno ponašanje. Sad treba zaustaviti mašine u ovom trenutku, ako je već počelo da se gradi. Znači da nastavim. Mi smo odmah formirali te pravne timove. Znači nećemo da pustimo ljude, znači tog čoveka kome dolazi, to ko upade na zemlju, da se on sam nosi sa time. Znači mi smo obezbedili pravnike, Nebojšu Vlajića, advokata, Predraga Miljkovića i druge vrsne pravnike. Znači tu su i sudije koji su učestvovali u pravosuđu privatnih institucija samouprave, koji su srpske sudije koji poznaju te propise, znači čitavi pravni timovi i još stručnjaci sa pravnog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici, profesor Duško Čelić. Ne sumnjam da je tako, ali mi ovde imamo niz pravnih nonsensa zapravo koji su već učinjeni, nepoštovanja pravila. Mislite li da će sad taj tim uspeti da zaustavi ono što je nama? On će učiniti sve što je do njih. Znači, oni već pišu tužbe, znači oni su već uputili tužbe na ovu samom tu nakaradnu odluku vlade u Prištini. Takođe i za Zubin Potok su takođe upućene tužbe. Znači, i šta god se desi, znači, koji god korak privredne institucije povuku u nekom budućem periodu, znači, takođe ćemo sve to pratiti i takođe ćemo se pravno boriti protiv toga. Znači, mi smo svesni da je ovo nije ni pravno pitanje, a svesni smo da oni i da ponište tu odluku. Imamo primjer Ustavnog suda i slučaj Manastira Dečane, da je njihov najviši pravni ustavni sud, da je donio odluku da se zemljište vrati, 24 hektara se vrate Manastiru Dečane i da oni tolike godine od 2016. ne postupaju po tome.
Tako da nemamo mi iluzija da je to neki pravni sistem tamo. To je čista gola politika i čisto političko nasilje. I ovo je i političko pre svega pitanje i zato će i normalno i Republika Srbije, Kancelarija za Kosovo i Metohiju da se bore protiv toga, znači i na politički način i obraćanje svim međunarodnim misijama, jer pre svega ovo je jednostavno egzistencija ljudi, znači Srba na severu Kosova i Metohije, opštinama Zubin Potok i Leposavić i jednostavno te ljude nećemo prepustiti sebi. A opet... I nastavit ćemo da se borimo. I da, ne sumnjam, ali ono što ide opet nekako u prilog, kada skockamo ovu priču, pogledamo, zanimljivo je prvo da su prema starom stanju te parcele o kojima sada govorimo bili pašnjaci, bili livade. Međutim, umeđu vremenu došlo je do prenamene, kako se to kaže, i sad je to postalo građevinsko zemljište. Da, da, građevinsko zemljište. Dobro sprovedena matematika, čini li vam se? Mislite, oni da li su sprovedeni? Oni su jednostavno prekršili sve svoje sobstvene propise. Znači, sve su moguće prekršili. Evo, imate, recimo, zahtev, kao navodno, povodi da je odluka doneta na osnovu nekog zahteva da se utvrdi javni interes. A niko taj zahtev nije vidio. Niko nije obrazložio zašto je to javni interes. Da, i ovdje građani su ovdje na gubitku, u smislu, mislim, imamo tu situaciju, jasno nam je, da zapravo, iako bi plaćali, ako bi odlučili ljudi ovo da prodaju, plaćali bi po mnogo manjoj ceni, jer je to u trenutku prvo su livade, a potom postaje građevinsko zemljište gde će nići da li baze, da li stambeni poslovni prostori, to mi već ne znamo, nadamo se da do toga neće doći. U tom smislu matematike. Pa da vam kažem, ne bi komentarisao te njihove protiv uopšte celu nakaradnost tog jednog navodno pravnog sistema. Znači, mi ćemo nastaviti da se borimo protiv toga, nastavit ćemo da ukazujemo da je to, da tu nema nikakve ni logike, ni prava, ni ništa. A gde se donose te odluke o eksproprijaciji od toj prenameni, kako bi se reklo? Ko odlučuje o tome? Pa kako vidimo, odlučuje samo Kurti. Znači, samo Kurti praktično odlučuje. Mi vidimo da postoji neka odluka vlade po tim propisima i lokalna samouprava može isto izvršiti zahtjev za eksproprijaciju. Ali lokalna samouprava, ljudi, gde su Srbi, gde je lokalna samouprava koja je formirana u skladu sa srpskom većinom u tim opštinama. Da oni traže, e, ovde treba da se probije put, ovde treba da se pravi most, ovde treba da se izgradi nasip. Opet ponavljam, ni posle one javne rasprave, oni nisu bili u stanju da kažu šta se tamo gradi. Pričali su o nekom putu, pa kad su im rekli, pa čekajte, koji to put zahteva 84 hektara, a bit će tu još i trotuari. Mislim, onda su ljudi počeli da se šale, pošto je takav put, kako taj put možda ide u krug ovako i da kruži oko tog brda, mislim, ne ide nigde. Znači, smešno u ovakvoj žalosnoj situaciji. Upravo to htela sam ja na taj način da zaključim. I evo, imamo ozbiljno kašnjenje u tom proceduralnom smislu kada govorimo o predlogu, o procedurama koje su pravne, kada se prosto dogodi izmena urbanističkog plana, to znamo i kako funkcioniše. Pa onda imate uvid tih ljudi, pa imate dogovor, pa da li se vama to dopada. Javne komentare. Javne komentare, pa ako je privatno vlasništvo, onda se neki određeni iznos tim ljudima... Mislim, čitava procedura, ovde se kasni sa tom procedurom godinu dana, već je malte ne sve odlučeno i zbog reakcije mi imamo posle dva dana evo tu javnu raspravu pro forme koja će se dogoditi. Kada su ljudi izašli i kada su ljudi protestovali i javno izražili svoje nezadovoljstvo. Tek onda, eto, ajde da objavimo nešto reda radi, a i videli smo kakva je to bila javna rasprava, videli smo da od toga... Jednostavno, da njih ne možemo da očekujemo nikakvo normalno ponašanje. Nadamo se da će se neko tamo u Prištini prizvati razumu i da će obustaviti sve ovo. A šta vam daje tu nadu? Jednostavno se nadamo da u međunarodnim misijama postoje odgovorni ljudi da shvate da je ovo u pitanju problem koji dotiče srpsko stanovništvo. Znači, ljude, srpsko stanovništvo koje žive na Kosovu i Metohiji. Znači, u severnim opštinama. Jednostavno da ti ljudi neće dozvoliti da se njima zemlja otima. Danas ćemo oteti obrdu, sutra će oteti ovo drugo, onda će im dovesti monoetničku policiju. Evo, samo ovo što ste sada naveli, mi vidimo zapravo na koji način se takozvano samoopredeljenje, tako se zovu, kojom dinamikom menjaju i agresivnošću upravo stvari, ali nekako ne osjećamo da se igra fair play. Evo i sami ste malo čas rekli kakva je donešena odluka kada su Dečani u pitanju, a da se niko prema toj odluci tako ne ponaša i ne poštuje. Vidimo kako oni poštuju svoje obaveze i za formiranje zajednice srpskih opština jednostavno, protive se bilo čemu što je interesu. Pa Kurti jednostavno, mogu da kažem učenike Envera Hođe. Znači, ta politika koja je vladala u toj Enver Hođinoj Albaniji, jednostavno gde se kršila sva moguća prava, gde je crkva bila proganjena, gde su manjine bile proganjene, mislim, gde su ostale nealbanske zajednice bile proganjene, vidimo da je on jedan učenik svega toga. Da on jednostavno želi da
da jednostavno srpsku zajednicu da ne tretira nikako. Da, pritisak osim svojih poslušnika, naravno, koji mu služe kao paravan. Dobro, ali ono što je uvek od te političke priče bitnije, složit ćete se, bar meni u ovom trenutku i gledocima, jeste ta svakodnevica naših ljudi i ono kroz šta oni prolaze. Šta dobijete kao neku vrstu svakodnevnih informacija, konkretno osim ovog događaja? Kako sad u ovom trenutku žive Srbi? Da, od odluke, od tablica, pa evo sad svi, bukvalno oduzimanja zemlje. Pa vidimo, znači, nije laka situacija, znači, mi činimo, znači, država Srbija čini sve da tim ljudima bude omogućeno da uživaju neki normalan život kao i u ostalom delu Srbije, kao i centralnoj Srbiji, kao i u Vojvodini. Pomažemo i uložimo u tu infrastrukturu, obezbeđujemo ljudima i plate i zarade, pomažemo i ekonomski, finansijski. Nastavimo da održimo neku normalnost. Vidite sad Kosovska Mitrovica da je tu uloženo dosta u izgradnju i infrastrukture, urbanizma, grade se zgrade, grade se parkovi, grade se pešačke zone, vodi se i neki kulturan život. Nastavimo da tim ljudima omogućimo normalan život. E sad što sad sa druge strane imamo da tim ljudima da se onemogućava sloboda kretanja putem problema sa tablicama, da im se omogućava pravo na imovinu protiv ovakvih putem ovakvih eksproprijacija, da se vrše i fizički napadi na njih, da se hapse pod nekim izmišljenim optužbama, kao u slučaju Pantića, kao u slučaju Mađića, kao u slučaju Trajkovića i mnogih drugih. Vidimo da je situacija dosta teška. Da je situacija dosta teška, ali borit ćemo se i dalje da ti ljudi imaju ostvarena svoja prava. Da, jedan od odgovora upravo na sve što ste malo čas naveli, i sećam se tog trenutka i beležili smo ga i naravno govorili o njemu ovde u emisiji, to je izlazak, masovni izlazak, zapravo svi su napustili, svi Srbi koji su bili na važnim pozicijama, zapravo u institucijama su u jednom danu i otišli. Kako sada posmatrate taj čitav postupak, da li je trebalo ili ne tako? Pa vidite da su oni tokom prošle godine, znači dao sam primjere da su u Leposaviću u Zubinom potoku vršili oduzimanje, da su vršili eksproprijaciju, da ništa nisu pitali ni lokalnu samoupravu, znači Srbe koji rade u lokalnoj samoupravi, da nisu ništa pitali lokalne policijske stanice da su takođe Srbi. Jednostavno da su u Zubinom potoku ljudi tražili zaštitu od policajaca KPS-a Srba koji su tamo u policijskim stanicama, da ljudi sami nisu bili obavešteni da se tamo zida i da se grade neke baze, nego su sami zaticali nekakve Albance, specijalce koji dolaze tamo. I ti ljudi jednostavno nisu hteli više da pokrivaju sve to. Znači da ih jednostavno neko ne koristi kao pione da kaže pa eto imate lokalnu samoupravu, eto imate tamo policiju. Ljudi su jednostavno napustili, iziritirani svim tim dešavanjima da ostvare svoja prava zbog čega su tu na kraju. I nisu hteli da pokrivaju takve nezakonitosti vlade u Prištini. Jasno, da, otvara se uvijek pitanje u tom javnom diskursu da li su trebali ili nisu da napusti, da li bi nekako moć možda bila veća, ali dobro, to ćemo ostaviti dalje kao otvoreno pitanje. Evo, toliko nam je vremena ostalo, imamo i aspekt te bezbednosti upravo i kada govorimo o izgradnji, malo čas ste vi dočarali kako to izgleda i u ovom trenutku, a kako će u budućnosti kao svemirski brod koji vas sve vreme kontroliše. I baš Zoran Todić je rekao da do zuba naoruženi pripadnici specijalne policije Kosova utiče na stanovništvo koje tamo živi. Zapravo stvara tu jednu vrstu pritiska. Pa to je valjda i cilj Kurtiju, da se ti ljudi osete potpuno bespomoćnim, da se jednostavno njihova svakodnevica uruši i da to bude neki pritisak na iseljavanje. To nećemo dozvoliti. Znači, ovo je pre svega pitanje bezbednosti. Znači, čak pitanje zajednice. Znači, nije to samo pitanje ni svojine tih ljudi kojima je neposredno oduzeta. Jer ovo pogađa i one ljude koji nije, to nije zemljište, znači, njihovo okruženje se menja. Znači, pa i tu govorimo o bezbednosti. Znači, čak podsjeća na one za vreme Turaka kad su gradili ove hanove čardake po srpskim sredinama da jednostavno da maltretiraju taj živalj tamo. Mi, da tako kažem, znači, borimo se ozbiljno protiv svega toga, vidimo kao ogroman problem i u razgovorima i u pregovorima, uopšte i putem prava i putem politike, znači, borimo se da do tog scenarijuma, da se taj Kurtijev scenariju ne ostvari. Treba prosto podsjetiti da vaša kancelarija omogućava i svaku pravnu i savjetodavnu pomoć i prosto da ljudi koji se osete na bilo koji način ugroženo ili imaju bilo koju vrstu problema mogu vam se obratiti. Naravno, kao i uvek. Da.
Dobro, šta reći zaista na kraju ovog razgovora? Nadamo se da ovaj pravni tim koji ste malo čas pominjali, koji sada već dinamično rade, da će zaustaviti čitav ovaj proces i da će ga vratiti u prvobitno stanje, a da ćemo onda krenuti po pravu, što bi se reklo. Hvala veliko što ste bili tu. Hvala vama.